Ćao, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Odlučila sam danas da vam snimim još jedan video na temu kako se ja hranim u toku jednog dana dok dojim bebu. Taj video generalno je dobro prihvaćen na mom kanalu, ali kao što sam već više puta govorila, ja obično snimam ono što ja volim da gledam. Tako da, kao i verovatno svakoj majci, često mi zafali inspiracija šta bih mogla da doručkujem, da ručam, da večeram, šta spremiti deci, šta spremiti generalno za porodicu, ali evo, da kažem, dosta inspiracije šta jeste tokom dojenja, gde vam je potreban, da kažem, malo veći broj kalorija u toku dana, a opet da to sve bude zdravo, da bude izbalansirana ishrana sa dosta povrća, voća, zdravih namirnica. Ja takve inspiracije volim da tražim na YouTube-u i onda volim i da snimam takav sadržaj. Tako da odlučila sam da danas podelim sa vama eto šta ja to danas planiram da klopam u toku dana. Mi smo upravo došle, to jest Mila i ja smo upravo došle iz doma zdravlja. Mila je imala svoju redovnu vakcinu, tako da ovog jutra ja nisam imala vremena da pravim svoj jutarnji šejk, a kako je sad već 10 sati, ja sam prilično gladna, pa sam odlučila da napravim malo bogatiji, malo kaloričniji doručak ovog jutra. Sad ću vam pokazati šta ja to sada spremam. Odlučila sam da napravim kajganu, ovdje su dva domaća jajeta i napravit ću sa baby spanaćem koji inače stavljam u svoj jutarnji smuti, ali kako danas nisam pravila smuti, opet mogu da iskoristim spanać i da ga ubacim u kajganu. Evo, ovako sam napravila jednu da kažem klasičniju kajganu i dodala sam preko ovaj baby spanać. Sad ću samo da je preklopim. To je nešto što ja generalno baš volim da jedem. Nekad dodam malo kečapa, nekad sira ili šta već imam. Danas ću uz ovo dodati jedan mali sandvičić. Tako da to će biti onako jedna fin obrok za doručak, kaloričan. Dosta proteina, da kažemo zeleniša. I evo ga moj kompletan doručak. To je ta kajgana, odnosno kao omlet. Savila sam malo ove paste od paradajza, to je ova neka u tubi koju koristim. Nju koristim i kad premam picu i pastu i super je. Tu su maslinke i jedan sendvičić u jednoj integralnoj kifli sa puno semenki. Sendvičić je klasičan, neka pečenica, malo maslaca i sir, piće kiselo mleko. Upravo je vreme za moju kafu koju pijem sa ovsenim mlekom, uglavnom sa nekim biljnim. Danas sam imala ovseno mleko i juče sam svratila, bila u Starbucks i naručila ovaj njihov presavršeni cinnamon roll, cinnamon bun ili kako god, pa mi je ostalo pola i evo sad sam ga zagrijala u mikrotalasnoj pa ću da ga smažem. A ujedno je došlo vreme i za Milinu kašicu. Mila će danas da jede bundevu. Vidite kako je to prilično tečna kašica, pošto je to ovaj danas treći, čini mi se, ne, četvrti dan Milinih kašica. Tako da, eto, Mila super je to prihvatila. Probala je šargarepu, probala je bananu i evo sada bundevu. Ono što ja Mili dodajem svakako u ishranu su vitamin D kapi i dodajem joj probiotik. Probiotike ne dajem svakog dana, nego prosto eto, kad se setim, dok vitamin D se trudim da se setim svakog dana. A ovo su moje tabletice koje ja pijem, to su moji suplementi koji se zovu Pregna Care. Ja sam o njima dosta pričala, to je postnatalna formula. Ovako izgleda ova njihova tabla, nemam sad ovde kutiju, ali uglavnom ovo je Pregna Care. Kako se Mila čuje, mislim da je baš gladna. Pregna Care New Mom i uzimaju se dve tablete dnevno uz glavni obrok. Ja uglavnom to ili uz doručak ili uz ručak. Sad moram da idem Milu da namirim, ali evo uglavnom ovo je sada znači kafa i da kažemo eto neki desert za mene. Gde si? Šta radiš to? Ma šta radiš to? Da skineš čarapicu? Jesi to krenula? Hej! O, nemoj da se udaraš po stomacicu! O, nemoj
da se udaraš po stomačiću. Srećkoviću. Pa gde su ti ručice? Gde su ti ručice? Hej, porazla si mi. Evo sada je vreme za moj ručak. Upravo sam se ovde malo odmarala na krevetu. Sada je 2:30. Mila je danas, to jest jutro smo išli da primimo vakcinu. Ne znam da sam to pomenula na početku videa. Uglavnom, Mila je danas dremala od doma zdravlja do kuće i malo još kad smo stigli. I posle toga imala još jednu dremku, što je otprilike kako ona, obično, kakav je njen ritam. Međutim, ta dremka je trajala bukvalno 15-20 minuta i probudila je se baš uplakana i baš onako neraspoložena. I ja sam prvo mislila da je možda boli nogica, pošto je i u jednu i u drugu morala da prime vakcinu. To je u stvari neka revakcina. Međutim, izgleda da je samo bila i dalje baš, pardon, umorna. I onda je, smo se malo poigrali, ali to je bilo više onako kao na povuci potegni, i ja sam je presvukla i onda je sisala i zaspala je. I sad ona i dalje spava. Zaspala je pre, boga mi, nekih 40 minuta. Nadam se da će spavati barem još 15-20 minuta da bi se ona odmorila, pošto posle treba da idemo napolje i da pokupimo Viktora, idemo malo u šetnju i tako. Tako da sam ja sad odlučila dok ona i dalje spava da ručam, i sad ću da vam pokažem šta ja danas ručam. Evo, ovo je moj ručak. Možda vam ne izgleda nešto sad reprezentativno, ali pošto je juče bio Vladin rođendan i mi obično kada je nekom od nas rođendan ili kad nešto proslavljamo, volimo da naručimo sushi, pošto sushi oboje baš volimo. Tako da smo juče naručili sushi, ali iz nekog razloga nam je ostalo baš dosta. Tako da ja danas završavam to što je ostalo za ručak. Ovdje ima puno nekih različitih kombinacija. Uglavnom, uglavnom su svi, čini mi se, sa tunom. Osim ovog, ovdje ima i losos i tunu. I ovo ovdje je džumbir, koji ja obožavam. I ovdje ima malo soja sosa, štapići, i ono što uzimam je, to jest, voda. Ovo je inače neka stara flašica koju ja tako s vremena na vreme napunim, pa onda ubacim u moju torbu kada izlazim napolje, zato što se trudim da smanjim upotrebu plastike zbog, naravno, naše planete. Tako da to je moj ručak za sada. Nije možda neka inspiracija, pošto nisam ništa kuvala, ali eto, prosto danas mi je takav dan kada je već ostalo hrane od juče. Ja se trudim da isto hranu ne bacamo i da prosto iskoristimo iz frižidera u toku jedne nedelje sve što kupim. E, to ćeš da baciš u kantu, ljubavi. Sveći, Pepo! Evo, upravo smo se vratili iz parkića i ja pravim smuti za mene i Viktora. Šta ti je kad čovjek navikne na smuti svaki dan, a ja danas, kao što sam vam i rekla, nisam pila smuti, ali eto, iz nekog razloga mene boli glava i onda sam odlučila da se osvežimo ovim smutijem. Tu imamo bananu, maline, jedan kiwi i puter od Kikirikija i malo ovsenog mlijeka. U ovo ću još samo da dodam mleveni lan i mutimo. Moram s vama da podelim nešto prilično čudno što mi se desilo. Zapravo, to nije prvi put da mi se ovo dešava, ali jednostavno nikad nešto nisam preterano obraćala pažnju na to. Ovih dana kako sam se spremala da uvedem, da počnem zapravo da uvodim Mili čvrstu hranu i nemlečnu ishranu, da krenemo sa tom ishranom, čitala sam neke knjige. Ako vas ta tema zanima, stavit ću link dole, možete da vidite dosta nekih stvari koje sam snimila baš na tu temu, i otkrila sam neke namirnice koje mogu da budu potencijalni alergeni i
zato se prosto ne daju deci u tom, da kažem, prvom, ajde da kažemo, krugu uvođenja nemlečne ishrane. I jedna od tih namirnica je kiwi. Ja sam znala da mleko, brašno zbog glutena, zatim jaja ili jednostavno neko bobičasto voće tipa jagode, maline mogu da izazovu neke alergijske reakcije, ili tipa soja, riba, ali saznala sam da to može da bude kiwi. I onda jednostavno nisam nešto specijalno razmišljala o tome, međutim malo pre videli ste da sam stavila u smuti kiwi, jedan ceo. Ja inače volim da jedem kiwi i kada ga jedem, nikada apsolutno ništa mi se ne dešava. Međutim, kada ga stavim u smuti, vrlo često se desi da me ovaj deo usana mnogo pecka i da mi jednostavno počne da mi bridi. Međutim, sada kada sam popila svoj smuti, zapravo nisam ni mogla da ga završim. Toliko su počele da me peku usne i toliko počele da me peče celo grlo i jezik, da sam ja morala da prekinem i da zaustavim, i bacila sam ostatak smuti, jednostavno nisam mogla da ga pijem, to jest nisam ga bacila, Vlada ga je popio. Jednostavno, nikad mi se nije desilo da mi toliko sve bude nekako zažareno od kiwija, tako da definitivno ga više neću stavljati u smuti, to je broj jedan. Ali, s obzirom da mi ništa specijalno ne smeta kada ga jedem na kašiku, jer ga ja presečem na pola pa ga onda kašikom jedem, to mi ne smeta, tako da ću u principu da nastavim da ga jedem. Ali sam htjela da prosto skrenem pažnju na to da očigledno da postoji nešto u njemu kada se tako iznječi, izmućka, kako god, možda one male sitne semenčice njegove, možda puste nešto. Znači, evo, meni toliko sad ovo sve bridi, nije se zacrvenelo, niti bilo šta, ali jednostavno bridi i nije mi nikako dobar osjećaj. Uglavnom, sad sam uspavala Milu, sad je 6 i ja ću da napravim palačinke. Našla sam jedan dobar novi recept za palačinke. Viktor i Vlado su otišli napolje i Viktor je izrazio želju da jedemo palačinke kad se vrati, tako da će to zapravo biti za večeru. A s obzirom da sam ja imala ideju da pravim kao neku vrstu čufteta, meatballs sa jabukom, neki zanimljiv recept koji je super za toddlere, pogotovo one izbirljivce male. Ja ću taj recept svakako naknadno podeliti ovde u ovom videu da imate kao neku dodatnu inspiraciju, bez obzira što danas nećemo to imati za večeru, ali mislim da ću to možda sutra spremati za ručak ili za večeru, pa ću svakako dodati kao neki bonus ideja za hranu na kraju ovog recepta. A sada ću vam pokazati kako pravimo ove palačinke. Ok, ovo je sve što će nam trebati. Znači, imamo obično brašno, u principu verovatno bi mogla da se koristi neka zamena tipa speltino ili ovseno. Zatim prašak za pecivo, so, vanila ekstrakt. Ja dodajem i kakao, to je moja improvizacija, to jest može i bez toga, odnosno ovaj originalni recept je bez toga. Zatim jedno jaje. Ja koristim ovseno mleko, u receptu je kravlje mleko, ali ja njega ne konzumiram, pa koristim zamenu ovseno. I sve ću da prežim na kokosovom ulju. Ja koristim trenutno ovaj granu, u principu kupim ono koje je najpovoljnije u DM-u ili u nekom biošpajzu. To se sve sad smućka. U principu ja vrlo često dodam i malo jabukovog sirćeta da bi pošto pravim kao američku vrstu onih palačinaka, da bi oni bili onako pufnastiji, tako da dodaću i jedan čep, bukvalno samo jedan čep jabukovog sirćeta u ovu smesu. Vidjet ćete, smesa bi trebala da bude dosta gusta, ali hajde da ja to umutim pa ću vam pokazati. Evo ovako izgleda ta moja smesa. Vidite, prilično je gusta, mislim gušća čini mi se malo nego kada se obični palačinci prave. Tako da, eto, sad ćemo da probamo. U principu, taj originalni recept je, u njemu je pisalo da treba da se doda i puter, nesoljeni puter. Međutim, ja nisam njega dodala. U principu, trebalo bi da se istopi puter ili margarin, ali ja sam odlučila da idem bez toga, pa sam umjesto toga dodala jabukovo sirće. Ali njega u principu uvek koristim. I u receptu je također stalo da se doda četvrtina ove
ovaj njihov američki kap se koristi kao merna jedinica, pa je četvrtina ove posude šećera. Ja sam preskočila šećer, ali sam zato dodala kakao. Tako da, ajde sad ćemo da vidimo kako će da ispadnu palačinke. I evo ih, palačinci gotovi. Mirišu fenomenalno, još uvijek ih nismo probali, ali čekam moje momke da se vrate iz parkića pa da probamo. E sad, bonus, da kažem, ideja za predlog za klopu je iz ove knjige. To je knjiga za uvođenje nemlečne ishrane kod beba koju ja koristim sada za Milu, a koristila sam i za Viktora. I ovo je nešto što je Viktor baš voleo da jede, evo tu se vidi ovaj smiley. To su zapravo ove male kao ćuftice, ali se prave sa rendanom jabukom, što je super zato što jabuka im daje onako neki sladunjavi ukus i onda čak i izbirljiva deca zaista vole ovo da jedu. Ja znam da je ovaj video posvećen kao mojoj ishrani dok dojim, ali verujte mi, ovo i ja vrlo rado jedem, ali s obzirom da ovom prilike pokazujem tako i neke stvari, ideje, klope za decu, prosto sam želela da uključim ovaj recept na kraju ovog videa kao neki eto bonus predlog, bonus ideja. Uglavnom, ono što nam treba prema receptu je hleb običan, jedan luk, jedna rendana jabuka, zatim malo nekog začina koje volite. Ovde oni savjetuju i mleko. Ja preskačem mleko i preskačem hleb. Parmezan trenutno nemam, tako da ću i to da preskočim. I ovaj Worcester sos ja isto to ne stavljam. Uglavnom, ono što ću ja da stavim je samo mlevena junetina, pošto sam to kupila, rendana jabuka i malo luka, i onda ću to sve da spojim, da kažem, u jednu smesu, i ja neću pržiti na ulju, nego ću da stavim u rernu da se peče, zato što sam primetila da mi je tako pljeskavice, šta god, ćuftetice, mlevno meso u principu mnogo sočnije. Vidjet ćete na kraju kako će to da ispadne. Tako da ja sada, evo, spremam to i vidjet ćete kako izgleda na kraju. E, ono što sjajno ide uz bilo kakvo meso, ribu, pa čak i ako je skroz ručak od povrća ili veganski, vegetarijanski, kako god, prokeljčići. Znači, mi generalno u kući jedemo prilično zdravo i trudimo se da sve moguće namirnice, voće i povrće uvrstimo u svoju ishranu. Međutim, kada god je trebalo da se jede prokelj, da se kuva, to je baš onako bilo na silu i baš mrzovoljno. Međutim, kad sam otkrila ovaj recept gde se prokelj zapravo ispeče, a ne skuva, meni kad se skuva prokelj ima ukus duvana, ne znam zašto, ali kada se ispeče, još ako se doda malo soli, malo aleve, paprike ili šta god od začina bukvalno volite, on je preukusan. Toliko je ukusan. Mi nekad napravimo i neki naš sos, pa prelijemo, na primjer, sos od indijskog oraha ili jednostavno kečap majonez za Viktora. Čak i Viktor počeo da jede prokelj u ovom obliku, zato što zaista je baš, baš preukusan. Tako da, eto, samo sam htela da vam pokažem još jednu ideju, odnosno ideju za prilog uz ove male ćuftice. Evo, ovako izgledaju ove male ćuftice i ovako izgleda prokelj. Ja sam tu dodala malkice majoneza, tako da, eto, to je neka ideja za onako, da kažemo, ajde, brzinski, a prilično ukusan i zdrav ručak. I naravno, ovo možete poslužiti svojoj deci bez problema.